Zdravo svima i dobrodošli u novi video. Današnja tema je kako Mariže od Marija. Da, svima je to čudno. Zašto mene ljudi ovdje zovu Mariža, to jest Marža? Zašto ne kažu Marija? Zašto se nešto čita ovako, nešto onako? Tako da ću vam ja danas ukratko objasniti te neke nedoumice, uglavnom koje ste me pitali i koje vas muče. Naravno, pre nego što počnem, zaustavite se na sljedećem slajdu, to jest zaustavite sliku koja slijedi i screenshotujte jer ću vam ostaviti ove profile, YouTube kanale, Facebook grupe, Instagram grupe, sajtove za učenje turskog jezika. E, dobro. Kada ste to odradili, možemo preći na čas sa Marijom, jel tako, šalim se. Ja ću vama izlistati slovca i reći ću vam, dakle, koja slova nemamo, ja ću vam njih reći kako se čitaju, pa ćemo mi stići do toga kako Mariža od Marija. Ali može? Može, vi sad klimate glavom i kažete može, može. E, dobro. Ja sad ovdje gledat ću povremeno na sat da znam kada treba da prekinem da bih skuvala večer, da spremila. Dakle, kao što možete videti, ja ću se malo pomaći, kao što možete videti, mi ovdje imamo slovca. I sada nailazimo na jedno slovo, a to je će. Dakle, ono se čita, znači speluje se kao će. Mi to nemamo, ali znači čita se kao naše će. Tako da, eto. Prethodno slovo, što je kod nas c, kod njih je dže. Tako da, na primjer, ako je nečije ime ece, ono se čita kao eđe ili ne znam. Džemre, cemre se piše. Ili džemil, cemil se piše, tako da, eto. Znači, mi imamo to slovo, ali se drugačije čita nego kao kod nas. Smo kopirali? Jesmo. Idemo dalje. Kada smo završili sa Marije Maločarove, ja pratim tu, a vi pratite ovdje. Znači, stigli smo do slova G i jumušak G. To jumušak G se ne čita, nego prethodno slovo duplira. Znači, ako piše sao, znači, ako piše s, a, jumušak G, o, l, čita se saol. Znači, dva puta i o. To G se ne čita, nego pravi ovo a, dva puta, znači saol. Tako da i to smo kopirali. Znači to je meko G, jumušaka G se ne čita. Idemo dalje. Malo nakon toga imamo e i i. Znači to je ono i bez tačkice, znači to imate tu negde. Imate i bez tačkice i sa tačkicom. I sa tačkicom se čita kao i, a i bez tačkice se čita kao član a u engleskom. Sad ko zna engleski, on će to i znati da čita. Naprimjer, a car, znači auto, znači a car, ovo a je naše i bez tačkice u turskom. Znači, što se izgovora tiče. Što se izgovora tiče. Ne njegova svrha kao ovo, kao član. Ne. Znači, on to samo što se izgovora tiče. Znači, mi se sad bavimo ovdje izgovorom. Da li vam je to jasno? Jeste. Idemo dalje.
Nakon slova i ide slovo že, ako nas je to slovo j. E, otud marža, otud marža od Marija. Zato što se naše j u turskom čita že. Malo mekše, znači že. Tako da ne nije že, nego že. I onda sam ja marža sa tim mekim ž. Tako da, eto, prva nedoumica, otkud marža ili ti marža, pošto nekad, ako napišem velikim slovima, sad, vi znate da bi to i sa tačkicom nemamo, kad su velika slova u pitanju. Znači, imamo, stavljamo tačkicu na malo i, a veliko slovo je i bez tačkice. I ono se sve čita. E sad, ali oni imaju i veliko bez tačkice i malo bez tačkice i veliko sa tačkicom i malo sa tačkicom. Tako da ja, na primjer, kada svoje ime na turskom napišem, to jest kada njima dam ja svoj pasoš, ali sad ne mogu da vam pokazujem pasoš zato što će da se vidi tamo i broj pasoša i ne znam ti nešta. Znači, piše velikim slovima Marije Bićanin. Tamo piše i bez tačkice. I oni kažu Marža. Marža, marža, marža. I ako ja njima ne stavim tu tačkicu, znači u zvaničnim dokumentima ja sam marža, a ovako za... A radnim danima i ostalim danima sam marža. A ako pitate mene, ja sam Marija. Ali dobro. Pitali su me ljudi zašto nisi promenila u Y. E pa ja bih to morala da menjam onda u srpskim dokumentima. Zašto? Zato što ja kad sam aplicirala za vizu, dragi moji i dragi moje, učenici turskog jezika. Dragi moji početnici, joj vi koji niste došli ovdje. Uglavnom, ja da bih promijenila to u Marija, ja bih morala da stavim Y umjesto slova J, zato što je, nakon toga ćemo stići, poslednja stavka, ovo, znači Y se ovdje čita kao J, je, znači izgovara se kao je, to se peluje se. Uglavnom, ja bih to morala da promenim u Srbiji, da budem pod Y. Zašto? Zato što ja ovdje imam 3 godine vizu, ne dobijam odmah pasoš i ne mogu ja da menjam ime kako mi se ćefne. Znači, moram da pišem kako mi pišu pasoš. Da bih ja promenila u Marija ovdje, kako bi me zvali tamo u Srbiji, Marija Y. Jer mi Y nemamo u našoj. Znači ono što ovdje, ovdje imaju, mi to nemamo. Ljubavno. Tako da od menjanja imena nema ništa. Neka sam ja u Turskoj Marija, neka sam ja u Srbiji Marija. I oni koji su znali kako se zovem, pravili su se blese i pa su me zvali drugim imenima. Tako da navikli smo. Zaklopi Marija i prijeđi dalje. Pa onda malo preskačemo neka slovca koja imamo i koja se isto izgovaraju. I stižemo do O i E. To O sa dve tačkice se izgovara kao u nemačkom. Tako da, ko zna nemačke, evo imamo i malo miks ovdje, malo engleski, malo nemački, pa ako sve te jezike znate, pa znaćete i turski. Šalim se. Tako da, to E se čita kao u turskom, u nemačkom. Pardoniram. Pa malo opet preskočimo neka slovca i stignemo do slova S i do slova Š, to jest slova se i do slova še. Znači, ovo slovo še, to jest S sa kukicom na dole, se izgovara kao naše Š. Mislim, ali samo malo ga onako še. Isto slovo L, le, ne, nije L, tako malo grubo L, kao kod nas, nego le. Tako da, na primjer, gule, gule, eto, to je to. Idemo T, ok, to je sve isto T, ali imamo U i U, i to U sa dve tačkice se čita isto kao u nemačkom, znači E i U se isto čitaju kao u nemačkom. Pa onda imamo slovo Y, to jest je. Znači, Y se izgovara kao je. I eto, da imam Y, oni bi me bespravno nazvali Marija, ali pošto imam slovo njihovo Ž, a to je kod nas slovo J, zato sam ja Marija.
do kraja života. Mada, jedan čikica iz pošte je došao da mi donese karticu iz banke pre neki dan i kaže on, Marija, ili ste vi? Ja rekao, ja sam. Preko prijatelju, sad čekaj. Da vidimo, sanjam li ja to. Tako da neki znaju, ali znate zašto neki znaju? Zato što su ljudi ovde, a on je tako stari čovjek, pa otprilike i mogu da pretpostavim da je ovo tačno što ću da vam kažem. Ljudi su nekad živjeli iz Turske, znači pobegli su u Bugarsku. I tamo vjerovatno su čuli za neku Mariju ili tako nešto. Znači Marija sa slovom, sa slovom njihovim že. Tako da i neki su i ostali tamo i onda vjerovatno čuju taj se tamo zove Marija i tako dalje. I ljudi su, mislim, i povezani, imate svud redu. Mislim, Marija je generalno jako popularno ime sad s tim što negde se piše, bez jeva piše se samo Marija, negde se piše Marija, tako da, kao kod nas. Jer ja jednom sam rekla u nekoj prodavnici Marija i oni su upisali Y. Mislim da je Sephora bila u pitanju, nisam sigurna. Ali tad sam još bila mlada. Mlada snajka. A sad sam se ja već uhodala. Sad kad mi kažu Mariža, ja, na primjer, sad kad mi neko kaže Marija, ja se iznenadim. A Mariža me toko dobar dan. Tako da smo mi, kako Mariža od Marija, apsolvirali. Dakle, ja sam pratila odavde, da vam neko slovce ne bih preskočila. Idemo dalje. Što ste vi samo, da vidim, što ste vi mene pitali na Instagramu? Dobro, to sam vam rekla. E da, da li je pametno da u početku učite turski samo iz serija? Mislim da ne, jer, evo sad ću da vam kažem, i apropo i ovog, da se nadovežem i na prethodni deo. Naprimjer, reći će tamo krastavac, a to je salata lk. I vi ćete ga pisati bez i. Znači, piše se salata lk. Znači, između l i k ima i bez tačkice, koje se izgovara kao e, kar, znači ovo kao e. Tako da, generalno, odavde kreće to e, znači i generalno, kao da ne postoji, a vi ste ga rekli, razumete? Tako da vi ćete čuti tu reč tamo, mislim ako je uhvatite, jer oni nisu normalni kad krenu da brzaju. I generalno vi nećete da skontate kako se to pravilno piše. A na primjer, doći ćete ovde, terat će vas neko, ne znam, da napišete nešto. Možda ćete raditi test neki, možda će vam, kažem, trebati neka potvrda. I vi ćete tako, ostaće vam u glavi da se nešto piše bez nekog slova. Ja sam samo krastavac dala kao primjer. Znači, može da bude to za bilo šta. Generalno, nije pametno da odmah se samo oslonite na te serije. Vama serije mogu da pomognu da vidite, znači, nakon učenja gramatike i nakon učenja gramatike da vi imate da vam neko kao priča na turskom ako nemate, ne znam, momka, drugaricu, druga u turskoj rodbinu, ne pojma ni ja sad kome sve gleda tu, ako ne živite u Turskoj, a hoćete da učite turski. Dakle, na kursu ste nekom ili šta već, nije pametno da odmah krećete to sa tim serijama jer ne znate kako se šta piše i ne možete vi iz serije gramatiku da naučite. Razumete? A ako hoćete da se posvetite ovome malo, da kažem, ono, ozbiljnije, jer nije problem da se ovo nauči samostalno, samo vam treba prosto vremena. Jesi malo težak jezik, ali nije bitno. Sve može da se nauči, samo ako hoćete. Tako da nije pametno da baš odmah, znači samo se oslanjate na seriji, da samo terate seriji, da kažete ja ne možete baš toliko da znate. Jer ja se nisam oslanjala na serije, jer znam baš sad kad sam naučila, ja na primjer dok nisam, jel te, sela da
da učim iz knjiga i dok nisam, znači, ukapirala to, da kažem, obogatila vokabular i tako dalje. Ja sam, ne znam, za prijatno čula sam se neku drugu reč, za dobrodošli, totalno drugo, ono, bolje vas našli isto, znači totalno nešto što veze s mozgom nema. Tako da generalno za te reči da biste vi, jer vi čujete nešto drugo. Znači ti kad sad sedneš i kaže ja ću da učim turski, ti sedneš pustiš seriju. Oni krenu da melju non stop. Ti nećeš da znaš kako se zoveš tu. Tako da generalno za početak vam treba malo eto, da prelistate neke knjige, neke sajtove, aplikacije i tako to. Ima, hvala Bogu, sada i na srpskom. Ostavila sam ovaj dečko što predaje na YouTube-u, mislim, što drži te časove, gramatika i tako dalje, te reči. Stvarno pomažu i do skoro, mislim, nije imao neko da vam to objašnjava. Ja ovako samo vam objašnjam nešto što me pitate da ne bih preplavila Instagram storije sa tim, nego eto da imate tu na jednom mestu i generalno se zagube te storije i oni highlighti i onda nikom ništa, ovako na YouTube-u imate, pa ću valjda da vam iskočim ako vam nešto bude trebalo. Tako da, eto, što je odgovor na pitanje da li treba da od početka učite i serije, mislim, po mom, možete raditi što hoćete, baš me briga, ali ja vam kažem, ja se nisam oslanjala na serije, gledam ih, po dve, tri sigurno, kako mi vreme dozvoli, ali generalno nisam učila i nikad mi nije palo na pamet da učim jezik turski i serije, kao na primjer, kao što smo mi ono pre mogli da pohvatamo španski kad smo bili mali. Ali drugo je španski, drugo je turski. Znate, nije španski toliko komplikovan kao turski. Ali nije ni turski komplikovan dok mu uđete u štos. Znači, dok mu uđete u štos, može da vam tu malo zada glavobolju, kao u fazonu šta ovaj htio da kaže. Ali, čim uđete u štos, znači, samo malo vremena da posvetite i sve će bude super. Ne da razmišljate o nekim lijevim stvarima, učite. Tako da, eto, mislim, to vam važi za sve, ne samo za turski jezik. Dalje, dobro, to sam rekla. Grupe koje vam mogu pomoći, to sam nabrojala. Idemo dalje. Red reči u rečenici. Da, zaboravite na sva pravila do sad koja znate, jer sledi turski red reči u rečenici. Koji glasi? Objekat, predikat, to je glagol. Znači, idemo. Imate tri, da kažem, to je za prostu rečenicu. Ovo ti je neka baza, znači ono, formulica po kojoj ćeš da ideš. Subjekat, objekat i predikat, to jest glagol. Naprimjer, arkadaşım, araba aldı. Arkadaşım, araba aldı. Znači, šta je ovdje subjekat? Arkadaşım, moj drug. Arabat je objekat, znači šta je kupio? Araba, to jest auto. I aldı, znači šta je uradio? Kupio je. Dakle, moj drug, arkadaşım, inače to arkadaş, a ovo je označava da je to moj. Možete vi da kažete benim arkadaşım, ali nema potrebe. Znači, benim i tako dalje, oni to krate, oni sve krate ovde. Možete u početku, ali generalno vremenom ćete kako slušate upotrebu, za to će vam pomoći, na primjer, te serije kasnije, moći ćete, to je da vidite šta oni u svakodnevnom govoru koriste, moći ćete da to sklonite, ali da biste u početku znali, dakle, ispred ovog arkadaşım trebalo bi da ide benim, ali kao moj, ali i samo ovo arkadaşım vam naglašava da je to vaš drug. Naprimjer, za tvoj drug bilo arkadaşım, znači samo bi bilo n. Tako da, arkadaşım, moj drug, araba, auto, ald je kupio ili kupio je.
kod nas bi bilo obrnuto, išao bi subjekat, predikat, objekat, a kod njih ide subjekat, objekat, predikat, to jest glagol. Znači, šta taj naš tu uradio? Muče vas isto rečenice malo složene i isto red reči u rečenici, u složenim rečenicama. E sad, da nađem u ovom materijalu da vam pročitam, ali zato će mi trebati vremena. Samo da vidim, molim te. E, na primjer, evo. Samo čas. Znači, ovdje ispred sebe imamo svešćicu. Kaže ovako. Retmen ol magisterium, bune denle, etim facultesine sectim. A to znači, hoću da budem učitelj i iz tog razloga sam izabrao ili upisao pedagoški fakultet. Znači, oretmen ol magisterium, bune denle, etim facultesine sectim. Znači, hoću da bude učitelj. Znači, hoću da budem učitelj, iz tog razloga sam izabrao pedagoški fakultet. Ne možete vi sad, ja vam ovo kažem i vi sad da to ja znam, jer sam ja učila i učim i dalje. I idem na ovaj besplatan kurs neki. Morate da sednete da naučite. Eto, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste uživali, da sam vam odgovorila na ovih par pitanja, jer se sve ponavlja. Red reči u rečenici, padeži nastavci. Pa, ja ne mogu da sad u ovom kratkom videu da vam objasnim celu gramatiku turskog jezika, ali kažem vam, ima dosta ljudi na internetu koji hoće da vam pomognu. Ima dosta ovih YouTube kanala. Mnogo bi vam bilo lakše ako znate i engleski pored srpskog dobro, da biste mogli da pratite to i da, jer ima dosta objašnjenja, dosta knjiga na engleskom jeziku. Ne znam, ako toliku želju imate i ako imate mogućnosti, a ne možete sami da savladate, vi odete na neki kursić, makar ovo na početku, znači makar to osnovno da vam neko objasni i onda ste lagani posle. Ali morate da budete konstantni u učenju, jer jezik mora non stop da se, to znanje mora non stop da se, da kažem, da se nadograđuje, da vi širite vokabular, da ne zapostavite, da kažete, dobro, sad sam naučio i baš me briga, neću da pipnem ništa, neću ništa novo da pročitam, nikakvu knjigu iz tog jezika, to jest na tom jeziku. Novine, neću da slušam vesti i tako dalje, baš me briga, naučio sam, ne. Jezik mora non stop da se sluša, da se stalno komunicira. Generalno, što ja mogu da vam kažem, to je da jeste turski jezik težak, mislim, niste vi rođeni sa tim, sa znanjem turskog jezika. I mi kad se rodimo učimo taj neki jezik, jel te maternji. Ali kažem vam, ne, to nije razlog da odustanete odmah. Jer i meni se čini ovaj jezik teže po fazonu, gledam šta priča pre ovaj. Ali, verujte mi, savladat ćete ako ste uporni i ako zaista to želite da naučite. Ljubim vas puno i čujemo se u nekom od narednog videa. Ćao!